Ok, pozdrav svima. Dobrodošli na... ne znam ni šta je ovo. Biće kratak video gdje želim samo da objasnim neke stvari koje su se dešavale i će se dešavati, pretpostavljam. Za početak, svi ovi snimci koje sam poizbacivao, to su svi snimci stari oko godinu dana, snimani još davno. Znam, vrlo su govnastog kvaliteta, ali moj setup je govno. Ali mnogo veći problem je što imam 5.4 monitor i što sam to sve već snimio na 5.4 aspect ratio, znate. Ali evo, sada sam podesio monitor na 1280 sa 720 rezolucijom, to je 16:9. Jeste da pola ekrana ne koristim, nema veze, trebalo bi da liči malo bolje. Tako da, i zapravo sam bio kupio 16:9 monitor, ali on nije radio. Da, jebeno divno. I onda sam odlučio, mislim, mogu ja i sad kupiti monitor, ali nekako... ovaj bata me pita di sam. Kako ja sad njemu da objasnim? Ajde da igram zapravo. Nego da, monitor nije radio i mogu ja da kupim novi monitor, ali džabe monitor ako mi je kompjuter smeće. Znači, ja bi onda trebao da kupim onako setup skroz novi, znači da napravim mašinu, ali za to treba para. U međuvremenu, da, ja sam završio školu, srednju ekonomsku za konobara. Trenutno sam jebeno nezaposlen i ne mogu nikako da nađem nikakav jebeni posao i to je malo iritantno. Onda ja nemam ništa, nemam para, ne mogu ništa ni da radim sa sobom. Tako da to je vrlo sranje, tako da tražim posao i ne znam šta da kažem. Jako dugo sam prokrastinirao i ove videe sam tek sada izbacio zato što moj mental health je bio vrlo loš i jednostavno od tada kada su ti snimci snimljeni pre godinu dana do sada, znači praktično od nove godine, od početka, sad sam tek od početka 2024. Počeo izbacivati te snimke zato što prosto sam bio samo kući ceo dan, svaki dan. Ništa ne radim, spavam. Znači, baš sam useless bio, ali sad sam malo bolje i počeo sam da jedem više, vežbam redovno, znači ponedjeljak, sreda, petak i jebem li ga, pokušavam da malo vratim život u normalu. Šta još nisam rekao, a trebao bi? Ne znam. Uglavnom, snimat ću sada na 16:9 rezoluciji i sad bit će zapravo novih snimaka, ne ovi stari od pre godinu dana. Trebalo bi da imam malo character development i da sam se malo razvio, da više nisam toliko cringe kidar, ali opet ja sam i dalje mlad. Tako da, bit će cringe momenata. I da, ne znam, planiram snimati Call of Duty World at War co-op kampanju sa Edvinom. Da, znate Edvina. Tako da ništa, to je to od mene i vidimo se. Ja ću, vote za mapu, evo, 9. Ja ni ne znam, samo točkaram, ne znam ni gdje ovaj bat otišao, ništa radim. No nebitno, ja ubacit ću captions, tekst ukoliko sam nešto propustio i zaboravio i to je to od mene za sad, pa vidimo se u budućnosti. Hvala na gledanju, ovo je bio mali update za kanal
Pozdrav!